Nedavno se završio Demus, dečije muzičke svečanosti tim povodom. Kod nas u gostima višegodišnja, nećemo kažemo dugogodišnja, višegodišnja predsednica žirija Demusa, Snežana Svocić, dobro jutro, dobrodošli. Hvala na pozivu. I naravno sa nama je i Anđela Ninković. Ona je sedmi razred iz osnovne škole Stari grad i dobitnica je Zlatne sirene 2017. Dobro jutro, Anđeli, tebi. Kako je protekao ovogodišnji festival? Koliko učesnika je bilo? Bilo je preko 800 učesnika u različitim žanrovima. Solo pesma, stari majstori, zatim dečja zabavna pesma, narodna pesma. Naradili ste se. Da, baš smo se lepo naradili. Inače, takmičenje je veoma lepo prošlo. Učenici su pokazali da su veoma talentovani. Anđela je ove godine dobila u okviru Prijatelja dece, dobila je Zlatnu povelju Zlatan Vauda, koju inače sa Dečjim kulturnim centrom već godinama, dakle od 68. godine, postoji Zlatna sirena u saradnji sa Zabavnikom i ove godine nas je finansirala Skupština grada. Tako da je takmičenje veoma lepo prošlo, kao i svake godine. Revija pobednika je 8. maja, gde će se prikazati ovi učenici koji su osvojili prva mesta. Završni koncert, i to u Dečjem kulturnom centru, naravno. Jeste, u ponedeljak. I tada ćemo moći da vidimo i da čujemo sve pobednike. Tako je, tako je. I naravno, tu ćemo čuti i horove, pobednici koji su u okviru horova osnovnih škola i orkestara. Što je bilo zaista i brojno i lepo. Ima li horova kao što je vaš? Dobro. Ili naš, da kažemo. Da, da, da. Pa dobro, ima zaista dobrih horova i dobrih orkestara. Baš smo bili oduševljeni ove godine. I zaista je to jedno lepo druženje i jako lepo muziciranje. Koliko je bitno, Snežana, uopšte ovako nešto, ovaj Demus koji okuplja svu decu. Koliko je bitno za njih? To je predivno. I profesori su srećni i žele da zadrže te predmete kao slobodne aktivnosti. I deca se tu veoma lepo druže, iskazuju svoje talente, zajednički cilj. I se dešava da ih baš taj Demus opredeli u životu i okrene ka muzici profesionalno? Naravno, naravno. Mnogi kasnije postaju naše kolege i naravno svuda su u svetu poznati solisti. Ima puno, puno, ne bih sada da izdvajam, ali zaista uspešne dece kojima je ovo u stvari prvo neko predstavljanje i mi stvarno kao žiri, pošto su u sastavu žirija eminentni umetnici i profesori, trudimo se da tu decu usmerimo dalje u muzičke škole i kasnije zaista prave velike karijere. I možda je sada ovo baš pravi period za one koji žele sledeće godine da se prijave, da učestvuju na Demusu. Jeste, moraju se prijaviti. Da počnu sa pripremama. Jeste, da. Da, pa mogu već sada, jer inače se prijavljuju negde novembra meseca. U decembru počinju opštinska takmičenja. Ja sam i na nekim opštinskim isto takmičenjima u žiriju. Pa onda i znate već ko vam dođe. Jeste, na Novom Beogradu, na Čukarici i tako. Dobro, onda verovatno možemo slobodno da kažemo da očekujemo i još veći broj prijavljenih za naredni Demus. Nekako iz godine u godinu se taj broj povećava, interesovanje. Tako je, interesovanje je veliko. Imamo zaista mnogo, mnogo talenata i deca se zaista puno bave muzikom i sve više, da tako kažem. Pesmu koju slušamo ovog jutra od Anđele je... To je solo pesma iz Mozartove Figarove ženitbe i to je jedna arija koju će nam Anđela otpevati, stari majstor. Slušamo Anđelu Ninković, a sve informacije pratite na internet portalu, društvenim mrežama, YouTube kanalu, BGDTV1. Hvala što ste ovo jutro proveli uz nas. Želim vam prijatan dan.